jednostavno priča o tome je stala, jer je neisplativa i glupa. Svi smo najebali kad mi je sin u zatvoru. A ja se osjećam krivim, jer eto, loše sam ga vratno vaspitao ili nisam umeo, šta će on tamo. Ono, a teška dela, znaš. I sad treba ga vaditi odatle, okrenuti ga da razmišlja normalno, jer je ludilo da pokuša da živi od svog rada, ali da sam zakasnio, ne znam, vidjet ću kad izađe.